Saobraćajna policija policijske uprave u Pirotu sprovodi prvu centralnu akciju pojačane kontrole učesnika u saobraćaju, usmerenu na otkrivanje prekršaja, nepoštovanje ograničenja brzine kretanja vozila, upravljanje vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci i alkohola, nekorištenja sigurnosnog pojasa u toku vožnje, nepropisnog prevoza dece, kao i ostalih prekršaja kojima se ugrožava bezbednost učesnika u saobraćaju. Zbog obeležavanja Dana državnosti, tokom neradnih dana očekuje se pojačan intenzitet saobraćaja. Takođe, imajući u vidu i povoljne vremenske uslove i visoke temperature, na putovima se očekuje veći broj mopeda i motocikala. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise, a vozačima mopeda i motocikala posebnu pažnju skrećemo da i pored poštovanja propisa koriste zaštitnu opremu i zaštitnu kacigu.